Pozdrav vas, Milica, danas ste sa mnom. Bogdan. I Helena. I danas radimo gricni, lizni ili ništa. Imamo ovdje žiku i tu će ispod biti neka hrana. Imamo G kao... Gricni. Imamo... Muza. Bogdane. Imamo G kao gricni, L kao lizni i N kao ništa. I ovdje će biti postavljeno... Biće ovdje ispred nas postavljene ove tri... čašice. Čašice. I bit će pomešane, nećemo naći gdje šta. Da, bit će pomešana, na primjer, ovo. Gricni! I na 3-4 sad pokazujemo šta nam se palo i to moramo da... Da, kao ne... I ne trebamo ovako da podignemo, jer možemo ovako samo da pogledamo. Nego, moramo da uspemo. Moramo ovako da približimo i onda na 3-4 sad svoj isto vreme. I onda pogledamo šta smo dobili. Nasred neće biti fujst. Ja isto, nadam se. A ako nas niste zapratili, zapratite nas na Instagramu. I svaki subot u 10 na mom i na Helenom kanalu. Novi video. Mene video u nedelju, u 2 sata. Pogledajte video koji sam istraživao padru. Sam. Biće dali link u opisu. I to je to, krećemo. Daj Bože da sve prođe kako treba. Runda broj 1. Nijemamo ono zvonce. Dobro. Ja ću dozvati. Ja sam ja to. Ajde. Znači ja sam ovo. 3, 4, sad. Gricni, jo Bože. Ja sam ništa! Jo, vada neće... Se nadam da je nešto što ja ne volim. Ako ja to volim, ja ću da poludim. 4, 7, wow! Šta? Ja sam toko što volim. Meso! Odlično, ti... Konda je meso, krava daje meso. Ah, čekaj, znači ja da dobro... Da, znam, ja volim da jedemo, tako da... Ona je rekla da je vegan, ali je lagala. Ti si vegan. Nisam. Runda broj 2! Mogu sad ja prva? Da. Ok, ja ću... O... Ja ću ovo. 3, 4, sad. Ja sam dobila lizni. Ja sam dobila gricni! Ali N! Joj, plašno si šta je? Ja ću to da... Ajde, ajde, Bogdana, ajde! Dobro, ja ću da li izme. Predvijem. Lepo. Ti si ostala bez kolača. Ja sam ZZ, kao puls. Idemo dalje. Runda broj 3. Šta nam je Mirko sad spremio? Žika. Sad ti. E, ja ću ovako to. 3, 4, sad. Ništa. Glizni! Sad će vidimo šta je to ispod. 3, 4, sad. To! Limun! Ok, ja ću samo da gliznem. Ti moraš da glisneš. Em, baš kisao limun. Ovo je baš bilo kisao. Ja sam imala sreće. Idem ja da opijem vodu. Ako? Jadan Bogdan. Dobro. Dobro. Nije toliko loše. Ja sam super za sad. Hvala Bogu. Čekaj. Runda broj 4. Sad ja prva. Dobro. A sad svi uzmo iz sredine. Pa ne. Ja ću ponovno. Zlatno, sredino. 3, 4, sad. Gricni. Lizni. Ništa. Joj. Helena izači, pošto je ne ništa. Ajde. Ajde. Ja sam od nešto slavio. Sad. NEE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 
jedi, to je zdravo za zdravlje. Ja mrzim luk, bukvalno. To je dobro za koronu, jedite to i pite rakiju. Ja volim luk, ali u ovom slučaju mi se ne jede posle kolača. Možda s pljeskovicu. I neće mi smrdi iz usta. Milica ti šta pera zub. Nadamo se da imaju neke super pepirmint bombone. Da Milica uklani te i laže da dah. Da. Najela sam. Uf, ja i dalje, sad će mi posle vode. Uf, nadam se da ćeš imati sreće, bar u sljedećem krugu i mora ovo bilo strašno, verujte mi. Uf, idemo dalje. Idemo, runda broj 5! Ja se plašim, ja se mnogo plašim. Sad ti prva biraš. Sad ja prva biram pa, i... Ja, pa ti. I nekad u životu da izaberem... Sredina. 3, 4, 7. Lizni. Ništa. Ricni! Sad ću ima. Zamoli se da je nešto što voliš. Banane! Čekaj, sam ricni. Da!
Uzmi. Okay. Ne smije ništa. Dosadne. Idemo dalje. Ovo je bilo ovako, no. Mači kašaj. Da, ovo je bilo skroz super. Sustavite se da ne gažem Helenu, mi ste to uradili. Ej! Bogdane! Javljamo se kasnije. Runda broj 6! 6! Ti prvi biraš. Ovdje ćemo staviti zvonce što mislite. Ne, dobro ne. Staviti. Dam, dam. Bog da ne bira. Diri ti. 3, 4, 7. Grici, oh bože, samo da ne... Lisni! Ništa! Opet ništa! U, samo da nešto normalno, bože sad. Jaje! Kako je ovo da gricnem sad? Možda da naš način. Jel ovo... Pa izljuštiš ga čoveče. Jel ovo živo ja ili... Kako da gricnem ja ovo, izvinjavam ovako. Se. Ovako. Sveš ako ti je i onda dade. A ne mogu ja... Moraš. Ne mogu da gricnem. Ako voliš svoje fanove. Pa ja volim vas ljudi. Ne volim. Pomoli ga. Pomoli ga. Gdje ćeš to u plastiku? E to kuvano je. Mislim da nije. Nije. Dobit ćeš salmonelu onda. Ja ne mogu ovo da griskam. Milica će dobiti samo najmu, ljudi! Ajde, uzet ću ovo. Milica, pa to ti onda kada si lisnu, šta će... Nije, pa grisnu. Šta ćemo da radimo sa mi jaj? Pa ništa. Dobit ćeš jedno oko! Dobim spade, ljudi. Ako se ne subscribe-ujte... Čekaj, ja tu treba da liznem. Ne, možda lizneš. Ja sam liznu ovo, ja? Ja jedem ljusku. Ajde, ja ovo ću da. Nemoj da ješ ljusku jajeta. Pa. Pljuni. Too late. Mi moramo da pijemo, imamo šanse. A, jesam mazala. Jedi žumance, brale. Vidi, ljudi, pogledajte. Imam lopticu, go. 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 Ovo je iglac. Gdje je ovaj ko... Bogdane! Bogdane! Ajde! Bog, Bogdane! Umasit ću! Hvala vam! Bogdane! Nije umazao? Ej! Bože gospod. Zašto si mene žel? Ajde, idi peri ruke, idi peri ruke. Dobila si jaje na oko? Ne, ne, idi peri ruke, ajde. Idemo, dalje. Runda broj 7! I ja pri... Brva... Bogdane, srušit će se luster ako nastaviš tako. Ja prvo biram. Uzet ću ovo. Uzet ću ovo. A meni ostalo? 3, 4, 7. Ništa! Grici! Lizni! Nadam se da nešto fuj. I 4, 7. Pa moraš da lizneš? Prvo ti. Ne, moraš da, ne, moraš prvo da lizneš pa da... Lizni. Domaći sladole. Ovo je stopljeno. Nema. A ne! A daj, daj! Ne mi daj, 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 nisam, ne, nisam nešto lepo liznula. Slažete sa mnom. Pa se staviš i... Biće bolje, Helena, biće bolje. Ovo je najbolje da sam sve mi se pala. Dosta, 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 dosta. Hvala ti malo. Jednu tu čokoladu, evo. Jednu. A ja sam pošten čovjek. Dobro, dosta. Ovo sam se raspratim. Dosta. Bude ne paše, paše, paše. Gažite bre. Raspraća se. Moj ne bio si bolestan. Ne veze. To je što... Kroju stvari hladno grlo. A daj! Idemo dalje. Runda broj 8. 8. Ko sad prvi bira? Čekaj, čekaj, znači. Bogdan! Ne. Ne. Eti, pet, pet! Sad ti. 3, 4, sad! Šta sam jela vlada? Ništa! Gricni! 3, ja mogu ja prva? Ne, ja prva. A sad ja. Ako nema ništa, ona otvara. 3, 4, sad. Dobro, dobro je. Jej! Milica! Ja ne volim. Evo za mog brata Branka. On, za, vi ne znate kako on obožava sir. Ja ne volim sir, tako da super je. Aha, da, hvala Bog. Probajmo. Ne, bre, peši. Idemo na sledeću rundu. Runda broj 9. 9. I, ko sada? Ti prvi. Ne, ja sam ne, sad ti prva. A, sad ja prva, dobro. Odabrat ću ovu. 3, 4, sad. Ja sam dobila gris. Ja sam ništa!
ovo samo da nešto dobro, ovo samo da nešto dobro, ovo... Vidimo šta nam je Žika spremio. Tri, četiri, sad! Ja mrzim paradajz! Ja mrzim paradajz. Ne bi grisao paradajz. Nisam i njim. Ne može. Prođe brzi voz, samo grici čoče. Paradajz je zdravo zdravlje, to morate zapamtiti. Idi u WC. Pošto je fanove? Zašto ja kad dobijem grisni uvijek se pada nešto što ne volim? Ali isni, ja Helen si pala nisam sladala. Oni sladali si sve istopio čoveč. Da. I posljednja runda. Deseta. O, sad ti biraš. Ne, ti biraš prvo. Sad ja biram prvo. Ajde. Pa ja, pa ti. Ajde. Izabrat ću ono što sam sa onog mesta koje sam dobila na početku. Tako da... Sad ti. Sad ja. Tri, četiri, sad. Ništa! Lizni! Samo da je nešto loše. Tri, četiri, sad. U nebogu. Šta je to? To je šlag? Šlag. A. Bar ne, ajde, a ne, sad prvo ja. Lizni. Ja sam budala. Gricni. Psovke, Helena psuje! Lizni. Gricni, gricni. Ajde, ajde, neću moja. Ahaha. A ne, pa možda tu ti je lizni, možda gricaš. Ne, gricni. Moraš da gricneš, to ti je lizanje. Grici ovako. Grici, ajde. On se samo mazao, nikomu ništa nije uradio, on se samo mazao. Idi operi se, Magdini, pa sad ja imao video. Dobro, ja baš nisam danas imala toliko straće, definitivno. Hvala što ste gledali ovaj video, ja se nadam da vam zapravo kad ste lajkujte. Lajkujte ga. Pogledajte Helene video. Da. Sutra moj u 2 sata. I mi se vidimo sljedeći puta. Ćao. Subscribe.